Cilj projekta je bio da napravimo laboratoriju za elektromagnetsko ispitivanje proizvoda i pre tog projekta naše članice su morale da vrše testiranje proizvoda van zemlje i zbog toga su imale jako velike troškove i to je bilo komplikovano. Kroz ovaj projekat koji je finansiran od strane Evropske unije, čija vrednost je preko 1 milion eura, smo uspeli da izgradimo jednu savremenu laboratoriju za elektromagnetsku kompatibilnost u Srbiji. Laboratorija je počela sa radom u junu ove godine i praktično predstavlja zajedničku infrastrukturu članica klastera i članice klastera imaju poseban popust na testiranje proizvoda u toj laboratoriji. Stoga bi ja pozvao i firme u zemlji koje nisu članice klastera da se učlane i da bi mogle pod povoljnim uslovima da koriste taj veoma značajan resurs. Inače, EMC laboratorija je neophodna ukoliko želite da izvozite proizvode van zemlje. Praktično, ispitivanje proizvoda u toj laboratoriji je neophodan uslov za plasman proizvoda na mnoga značajna evropska tržišta i definitivno neophodan uslov za plasman na tržište Evropske unije.